Un tutorial objasnit ću vam šta su Photoshop akcije i kako možete da ih koristite. Prvo, da biste koristili akcije, morate da imate Actions panel prikazan na vašem ekranu. Ako ga ne vidite, idite na Window Actions i bit će vam prikazan. Ovde vidimo da imamo ikonice foldera ili direktorijuma. To su setovi sa akcijama. Svaki set ima jednu ili više akcija. Svaka akcija ima jedan ili više koraka. Znači, kada otvorite Actions panel, možda ćete vidjeti jedan ili više ovih setova. Kada proširite set, vidjet ćete akcije. Znači, ovo su akcije. Ako podelimo ovaj sleva na desno, to je prva, druga, treća, četvrta kolona i onda imate ime akcije. Ako proširite akciju, vidjet ćete korake, odnosno komande koje će biti izvršene. Sad ulazimo u pitanje, a šta su akcije? Akcije u stvari služe da automatizujete nešto, da aplikacija uradi nešto umesto vas. Kao na primjer da otvorite sliku. Vi morate da idete na File Open i da navedete na sliku. Umesto da idete na File Open, možete to da snimite, pokrenete akciju i aplikacija će sama da klikne na File, a zatim na Open. Na taj način skraćujete vreme da uradite nešto. U svemu tome postoje neke limitacije o kojima ću ja kasnije da vam objasnim. I prvo da krenemo kako izgleda sam ovaj panel i šta na njemu imate. Znači, imate prvo sa leva na desno znakove za potvrdu. Ovi znakovi za potvrdu znače da komanda koja je snimljena u akciji bit će izvršena. Ako isključite ovaj znak za potvrdu, ova komanda neće biti izvršena. I vidjet ćete crveni znak za potvrdu na levoj strani od tog seta i na levoj strani od akcije. Znači, obaveštavaš Photoshop da neka komanda koja je snimljena neće biti izvršena. Neki korak u toj akciji. Sljedeće što vidite, to su ovi modal dijalozi. Kada su uključeni, kada vidite ovu ikonicu, znači da ćete imati neki dijalog u kome možete da navedete na sliku, recimo na direktorijum sa slikom koju hoćete da otvorite ili da ubacite, ili recimo bit će vam prikazan dijalog da podesite parametre za izoštravanje. Sljedeća kolona, to vam je ovaj trougao sa leve strane od seta sa akcijama koje možete da proširite ili da skupite, veoma uslužno kad imate veći broj setova i veliki broj akcija. Sljedeća kolona, to vam je ovaj trougao sa leve strane od ime akcije. Kada proširite, vidjet ćete korake koji su usnimljeni, odnosno od čega se sastoji ta akcija ili koji sve koraci će biti izvršeni. Tačnije rečeno, koje komande iz menija će biti izvršene. Sa leve strane od komandi imate isto trougao koji kad proširite vidjet ćete opis. Nekad imate opis ili imate neke vrednosti kao što je radijus 5 piksela. Sada ću na konkretnom primjeru da vam sve ovo malo više pojasnim. Znači, svaka akcija koju snimate mora da bude u nekom setu akcija. Setove akcija možete sami da kreirate. I to radite kad hoćete, recimo, da snimite veći broj akcija koje su međusobno povezane ili služe za istu ili sličnu svrhu. Kreiranje novog seta može da se odradi preko ove ikonice koje je u dnu Actions panela, to je Create New Set, ili možete da kliknete na Actions panel menu i da izaberete New Set. Dajte setu ime, recimo, ja ću sada da
Nazovem ovaj set otvaranje i ubacivanje. Ubacivanje. U ovaj set planiram da snimim nekoliko akcija koje će mi služiti za otvaranje dokumenata i ubacivanje dokumenata pomoću komandi file place. Znači, to sam isplanirao i dao sam tako ime ovom setu akcija da lakše pronađem akcije kada mi budu potrebne. Sada imam set i napravit ću novu akciju. Pravljanje nove akcije možete preko create new action, koja je ikonica odmah sa leve strane od kante. Istu opciju imate iz menija actions panela. Znači, idem na meni new action. Sada u new action dijalogu ja bih vam preporučio da uvek date neko ime toj akciji koje će deskriptivno da vam kaže šta ta akcija radi. Ja ću recimo da nazovem ovu akciju otvori datoteku. Datoteku. I samo da razdvojim. Otvori datoteku. Ovdje imate set. Znači, ne morate u ovom setu. Akcija će biti automatski ubačena u setu koji je bio izabran u tom trenutku. Ili ako ste otvorili set, pokrenuli ste neku akciju, ta akcija je bila zadnja pokrenuta, nalazite se u tom setu, automatski će biti izlistan ovdje u set list, padajućoj listi. Možete da proširite ovu padajuću listu i da ubacite recimo u set default actions. Znači, ova akcija bude ubačena u default actions. Ja ću za sada da držim u ovom setu otvaranje i ubacivanje, jer sam ga zato i kreirao. Zatim imate function key. Možete da koristite ovu akciju, ovu opciju da pokrećete akcije pomoću tasterskih prečica. Recimo, morate da izaberete neki od ovih F2, F3 koji zovu function key i recimo shift. Možete samo pomoću F2 da pokrećete akciju ili recimo da uzmete Shift i F2 da pokrenete akciju koju upravo snimate. Ispod imate color, znači možete zaberete boju kojom će biti obeležena ova akcija. Kada sve ovo podesite, ja ću za sada da isključim ovaj pokretanje pomoću tasterskih prečica, kliknete Record i automatski kreće snimanje ove akcije. Sad, kako da snimite to što hoćete da automatizujete? Imate više načina. Znači, možete da odradite, da radite to što hoćete da bude snimljeno i bit će snimljeno. Evo primjer. Recimo, idem na File, Open. Sad ću da navedem na datoteku i dva puta kliknem. Hoću da otvorim, da otvaram slike pomoću ove akcije. Kada završite, odradite to što hoće da bude snimljeno, kliknite na ovo dugme koje zaustavlja snimljanje akcije. I sada imate snimljenu jedan korak u akciji. To je akcija. Znači, akcija može da ima jedan ili koliko god hoćete koraka. Ja sam snimao akcije sa 5000 koraka najviše. Znači, možete da idete i preko toga. Akcija može da ima i 10.000 koraka. Znači, individualnih koraka koji su u stvari komande iz ovih menija. Sada ću da proširim ovu akciju i da vam pokažem šta je tu snimljeno. Znači, open, šta, open. Znači, open otvoriti šta, evo ovdje piše. Znači, otvori ovu sliku. Ovo je lokacija ove datoteke. I ovo je u stvari jeste način da automatizujete stvari, ali jeste limitacija. Kad god vidite ovako tačnu lokaciju, kada pokrenete akciju koja je u ovom slučaju
отвори датотеку, значи ово е корак, ово е акција. Ќе да покренем ову акција, прво да затворим ову слику. И ово што видите, тоа е најновија верзија Photoshop-а. Ако не видите овака, ако немате ово на екрану, значи да користите неку старију верзију. Ја користим тренутно Photoshop CC 2015. Значи, ако имате предходне старије верзије, све функционише потпуно исто. Можете да пратите овај туторијал. Сега ќе пребацим на Essentials да бих могао да покренем ову акција и покренуће. Значи, за покретање акција, кликнете на име акција и затим на ово дугме Play Selection. И имам ту слику отворену. Коју слику? Ова која е забележа. Значи, ова е лимитација на неки начин. Кад год покренем ову акцију, биће ми увек отворена ова слика. Ја, наравно, нећу поново и поново да отварам једну те исту слику. Значи, то не значи да е овај корак, да овај корак није услужан и да треба да обришам ову акцију. Сега ќе да вам представим шта ради ова колона која е друга с леве стране. Значи, ако имате доступну ову опцију, да можете да изаберете, кад кликнете видите појачан овај квадрат, то значи да ќе бити отворен овај диалог. Значи, ово е open команда која прати диалог и бит ќе вам приказан диалог. Значи, неће бити автоматски отворена ова слика, већ ће бити приказан open диалог. Значи, ова иконица значи да ће диалог бити отворен да бисте ви могли да нешто радите. Ево сад ћу поново да покренем ту исту акцију и добит ћу диалог. Шта сам у ствари уштедао снимањем ове акције? File open. Значи, уместо да идем File open, могу само покренем акцију и уштедао сам два корака. Није нешто нарочито услужно, али ово је акција са само једним кораком. Је сад, да бисте избегли ово, значи, ово сам постигао тако што сам снимио корак и онда сам уклучио ову опцију. То је начин да креирате акцију са само једним кораком за отварање слике и да то буде услужно, да не отварате поново и поново једне ти исте слике. Ова исти корак, сада ја могу, мало пре сам причао, да. Овај знак за потврду значи да ће овај корак бити уклучен у акцију, односно одрађен. Ја ћу исклучити овај корак и забрат ћу ову акцију, јер хоћу ту да уснимим исти тај корак, али на други начин. Значи, сада ћу да идем на Actions menu и да изаберем Insert menu item. Ова опција омогућава да изаберете коју команду хоћете да буде уклучена у акцији. Значи, ја ћу овом тренутку да идем на File open и као што видите пише menu item, затим две тачке, File open. Значи, ова команда ће бити автоматски одрађена. Кликнућу ОК и имам практично исту ову команду уснимљену као корак, јутим овде не могу да проширим, немам ту опцију, и имам автоматски уклучен ову опцију, која значи да ће диалог бити отворен. Сада ћу поново да покренем ову исту акцију, имам два open корака, један је исклучен, неће бити извршен, значи бит ће извршен само овај корак. Резултат је потпуно исти. Значи, добијам open диалог и могу да наведем, ово је автоматски ми отвара овај директоријум који сам ја претходно користио, али можете наведете на било који директоријум, дуђете тамо и заберете слику коју хоћете да отворите. E sad, recimo da hoću, pored toga što skraćujem vreme da idem na File Open, hoću recimo da ubacim logo. Na svaku sliku, recimo, radim sa nekim slikama,
koje hoću da ubacujem moj logo da budu kao zaštitni znak. Snimit ću dodatni korak. To obično radimo, ubacivanje se radi iz file place. Ovde imam ja dve komande sada u najnovijoj verziji. U novijim verzijama, on je prva verzija koja ima dve komande, place embedded i place linked. Ako koriste starije verzije Photoshopa, imate samo place. Znači, ovo je komanda place, koja je od uvek bila u Photoshopu, sada je podeljena na place embedded i place linked u novijim verzijama. Znači, obično pomoću place komande ubacujemo stvari u Photoshop. Da bih snimio tu komandu, ja ću da izaberem akciju u kojoj hoću da dodam taj korak. Zatim, idem na ovo dugme, koje je drugo s leve strane, ovaj krug, kliknuću da počnem snimanje akcije. Zatim ću da idem na File i Place Embedded. Kada dobijem ovaj dijalog, idem, hoću da navedem na datoteku koju hoću da ubacim. I sada ću da nađem, recimo, Photoshop Plus logo AI. Ja koristim datoteku koja ima AI ekstenziju, to je datoteka kreirana u Illustratoru. Sve što, manje više, sve što budete napravili u Illustratoru, to će biti vektori koji se mogu skalirati, povećavati, smanjivati bez gubitka na kvalitetu. I zato ću da koristim datoteku koju mogu da skaliram bez gubitka na kvalitetu. Illustrator file. Dobit ću, ovo je pogrešna datoteka, znači, ako pogrešite u izboru, samo kliknite cancel, neće ništa biti usnimljeno. Idem ponovo na file place, Place Embedded. Nemam pregled. Idemo Photoshop Plus, Favicon, logo Photoshop Plus, promo sa ovom, Place. I to je što ja hoću da ubacim. Znači, dobit ću Open as Smart Object dialog i kliknuću OK. Dobio sam ubačenu datoteku koju sam hteo. To je moj logo. I samo ću da kliknem za sada, kliknuću na znak za potvrdu i dobit ću snimljen korak place. Ovde vidimo lokaciju toga šta ubacujem i još neke informacije koje su usnimljene. Znači, ovo su informacije iz onog dijaloga koji smo malo pre videli. Ono što je veoma bitno je da je snimljena tačna lokacija ove datoteke. Sada ću da izbrišem ovaj sloj i da proverim šta sam snimio. Znači, provera komandi koje snimate za vaše akcije, možete samo da dva put kliknete na tu komandu i ona će biti izvršena. Znači, ja sad mogu da presnimim to što je ubačeno. Ako hoćete samo da bude odrađena, da proverite da li ste snimili to što hoćete, pritisnete Ctrl i dva put kliknete i bit će izvršena ta komanda. Znači, samo ta komanda će biti izvršena, ja imam ubačeno u datoteku. Znači, snimio sam to što hoću da snimim. Ukoliko niste snimili to što hoćete, znači ubačena je pogrešna slika, onda samo dva put kliknite. Recimo, sada navedete na neku drugu sliku. Evo, ja ću da koristim evo ovu. Malo se razlikuje. Ima senku ovde i vidjet ćete, nismo zabeležili šta je tačno bilo snimljeno, ali dobio sam presnimio sam, jednostavno sam presnimio lokaciju, odnosno presnimio sam ovaj korak.
i dalje ostaje isti korak place, samo što će ubacivati drugu datoteku. Znači na taj način možete presnimavati korake. E sad, ovi koraci su svi sami za sebe. Znači nisu u zavisnosti. Mogu, kao što ste videli, ovaj korak je isključen, mogu da isključim i ovaj korak. Sada kada pokrenem ovu akciju, bit će odrađen samo ovaj zadnji korak, place. Znači svi ovi koraci su zasebni, zasebne komande, ne zavise jedan od drugog. Znači možete neke korake da isključite ili jednostavno da ih izbrišete, da ih uklonite. I akcija i dalje uslužna i dalje će biti odrađeni ovi koraci koji su ostali. Korake isto možete da im menjate mesto, odnosno da u ovom slučaju nema nikakve logike da prebacujem da place bude pre open, ali možete recimo menjati njihov redosled, menjati šta je snimljeno i možete da pokrećete korake bez ikakve zavisnosti koji su koraci ispred ili iza. Znači to su jednostavno komande koje će biti, koje se nalaze u menijima i koje će biti odrađene umjesto vas. Aplikacija će jednostavno pokrenuti tu komandu umjesto vas, kao file open ili file place embedded. Sad ovi koraci mogu da se snime tako da jedan zavisi od drugog. Jer svaki od ovih koraka u principu ima neki uslov. Recimo ova komanda place neće biti izvršena ako ja nemam otvoren jedan dokument. Evo sada ću vam to pokazati. Samo se vratim na Essentials. Sada imam akciju koja imam dva koraka. Jedan je isključen, znači neće biti izvršen. Imam ovu komandu place. Evo da pokrenem tu akciju. Dobit ću informaciju o grešci. Znači command place is not, nije moguće pokrenuti ovu komandu. Zbog čega? Zato što nemam otvoren dokument. Znači svaki korak je nezavisan, odnosno jedna komanda iz menija ne zavisi od drugih koraka. Znači može da bude izvršen samo taj jedan korak iz akcije, ali uvijek ima neki uslov. Recimo file open nema drugi uslov nego da imate pokrenut Photoshop. Znači morate da pokrenete Photoshop. To je najmanji uslov. File place, recimo komanda, ima uslov da imate i otvorenu datoteku. E sad, vi možete da usnimate mnogo različitih komandi, ima zaista veliki broj komandi, da otkucate neki tekst, da što god hoćete. Svi oni mogu, sve te komande mogu da se izvrše nezavisno od drugih koraka, ali uvek postoji neki uslov. Uslov može da bude isto ako hoćete da kreirate masku sloja, neki sloj mora da bude selektovan na layers panelu. I to možete da obezbedite kroz prethodne korake ili da jednostavno zaustavite akciju, izaberete neki sloj i onda nastavite, kliknete play da bi se odradio taj korak koji kreira masku sloja. I sada ću ja da se vratim na ovu akciju koju trenutno snimam i da uključim i korak open. I sada ću da pokrenem akciju. Dobijem dijalog open. Sada ću da navedem na images i da otvorim neku sliku po svom izboru. I evo ga moj logo koji je automatski ubačen. Šta sam dobio preko ove akcije? Dobio sam skraćenje da ne moram da idem na file open,
to je prvo skraćenje, a drugo, ne moram stalno kad otvorim sliku da idem na File, Place Embedded i onda da navodim i da tražim ovaj logo. Znači on je automatski ubačen. E sad, šta ako hoću da menjam veličinu ovog loga? Kao što sam objasnio malo pre, ja koristim Illustratoru datoteku i bilo koje skaliranje, znači povećavanje ili smanjenje, neće dovesti do gubitka na kvalitetu. Znači, ako mi je uvek potrebno da skaliram ili prebacujem da jednostavno pomeram ovaj logo, mogu da snimim i tu dodatnu komandu. I sad ću snimiti komandu, znači snimanje dodatnih komandi je tako što izaberete akciju koju hoćete da dodate komandu i ako hoćete recimo da ta komanda bude ubačena na kraj, na zadnjem mestu u toj akciji, ne morate da proširujete tu akciju. Jednostavno izaberete akciju i ja ću da koristim Actions panel i izabraću Insert menu item. Kada koristite ovu opciju da snimate korake, sve opcije iz menija su vam dostupne. Znači, vodite računa da ima smisla koristiti tu opciju. Ja ću sada da idem na Edit i Free Transform, koja, kao što znate, omogućava transformisanje i premeštanje objekata. Sada kada otvorim kada proširim akciju, znači ja imam Select Free Transform menu item. Ta komanda je nezavisna od ovih prethodnih, ali nema nikakvog smisla ako nemam neki sloj već izabran na Layers panelu. Ja ću sada da koristim opciju da isključim korak i pokrenut ću ponovo ovu akciju. Dobit ću dijalog, otvaram datoteku i dobijam obaveštenje da Select, odnosno Free Transform, nije trenutno dostupno. Zbog čega? Zato što imam na Layers panelu, imam samo background layer koji ne može da se transformiše. Jednostavno, nije moguće pomerati i skalirati background layer koji je zaključen. Jednostavno, imate ikonicu, vidite po ovome, ikonica katanca koja onemogućava izvršenje ove komande koju sam usnimio. Znači, jesu to sve individualni, nezavisni koraci, nezavisne komande, ali uvek imaju neki uslov. Vi možete da kroz prethodne korake dovedete, ispunite taj uslov ili jednostavno zaustavite, imate continue, znači ovu opciju koristite ako imate još korake ispod usnimljene, ili jednostavno kliknite stop i stvorite uslov da se ova komanda izvrši. Ja ću sada background sloj da pretvorim u običan sloj i pokrenut ću akciju. Evo samo da vam pokažem da imam checkmark. Znači, ja mogu sada da skaliram. To neću naravno da pravim, samo da vam pokažem da su mi se pojavile sve ove opcije koje idu uz Free Transform. Znači, komanda je u tom slučaju izvršena jer sam ja stvorio manuelno uslov. Kako mogu još da obezbedim da ova komanda bude izvršena? Mogu tako što ću da snimim posle Open dijaloga, da snimim korak koji će background sloj da pretvori u normalan, regularan sloj. Dodao sam tu komandu i ajde ponovo da pokrenem akciju. Otvorim neku
drugu datoteku, recimo ovu. I evo dobio sam, i ovde sada ne vidimo, ovo je da smanjim, ne vidimo ove opcije koje služe za skaliranje, ali su tu. Znači, izvršava se ova Select Free Transform, zato što sam kroz prethodni korak obezbedio da može ova komanda, odnosno obezbedio sam uslov da bude ova komanda izvršena. Znači, ovo vam naročito naglašavam, zato što kada radite, kada snimate recimo akciju tako što navodite na komande i radite stvari, neke opcije, recimo deselect, reselect, inverse, neće vam biti dostupne. Nećete moći da ih koristite, neće biti usnimljene. Kada idete na menu, na actions menu, idete na insert menu item, sve ove opcije su vam dostupne. I možete recimo uključiti ili snimiti kao korak neku opciju koja jednostavno ne može da bude izvršena u datom trenutku, jer niste obezbedili uslov kroz prethodne korake. Znači, ovako ukratko, akcije vam služe za automatizaciju procesa, možete usnimiti bilo koju opciju iz menija, znači open, da otvarate slike, da promenite dimenzije, šta god hoćete, možete da usnimite i Photoshop će to odraditi umjesto vas, ali vodite računa, pogotovo kad počinjete, da snimete, počnite sa kratkim akcijama, kao ovom koju sam ja sada odradio, počnite samo sa open komandom recimo, i vodite računa da svaki od tih koraka nije zavisan od drugih koraka koji su, odnosno komandi koji su u akciji, ali uvek postoji neki uslov za izvršenje tog koraka. Lako vam se može desiti da snimite korake koji jednostavno u tom trenutku ne mogu biti izvršeni. Treba će vam malo vremena da počnete da snimate akcije koje imaju više koraka, koje su više uslužne nego ovaj akcije sa samo nekoliko koraka, ali i akcije sa samo dva ili tri koraka mogu da budu izuzetno, izuzetno uslužne. Kao što je recimo ova. Ja imam tu open, neću da koristim, isključit ću ovaj korak. Znači, korake možete da prebacujete jedan ispod drugog, da duplirate, jednostavno idete na, preučite na ovu ikonicu, imate dupliran korak, da ga prebacujete u neki drugi set, isti taj korak možete da duplirate ili prebacite u neki drugi set ili akciju u taj set, možete da ih isključite i povremeno po potrebi koristite, možete da ih isključujete i uključujete, i možete da dodajete korake, da snimate, kao što sam ja recimo snimio ovaj free transform. Umeđu vremenu, odnosno kasnije, dojete do zaključka da možete da automatizujete još nešto što koristite, što često koristite, i da dodate taj korak. Znači, sada ćemo da testiramo u akciju koju možete vi sami da snimite, probajte, dogledate sve ovo i pokrenut ću otvori datoteku akciju. Dobijam dijalog za otvaranje datoteke. Dobio sam otvorenu tu sliku koju hoću, ubačen logo i kao što znate snimili smo ovo. Prvo ću da skaliram, evo malo manje, i da je prebacim, da potvrdim, da bih dobio opciju da otvorim, proširim ovu akciju i vidimo da to je ova naknadno snimljen korak. Free transform koji mi omogućava da skaliram ovaj logo i da ga prebacim na novu poziciju. Znači, evo samo tri koraka su dovoljno uslužni koji vam skraćuju vreme
odete na File, Open, zatim na File Place i ovaj, kad koristite File Place, navodite na datoteku, trebate da potrošite vreme da navedete na datoteku, kada je ubacite, imate još jedan dijalog koji treba da prođete i zatim dobijate ovaj, opciju da skalirate i premestite ovaj, to što je ubačeno. Ovo veoma skraćuje vreme, jedno tri puta skraćuje vreme, a jedina stvar, kad smo već pričali o limitacijama, znači u ovom slučaju limitacija je da će uvek biti ubačena ova jedna te ista datoteka. I u ovom slučaju to je u stvari meni cilj. Ja uvek koristim ovu datoteku. Znači uvek ću koristiti ovaj logo. Želim da uvek koristim taj logo. Znači ovo jeste i limitacija i prednost. Kad god imate ovde tačnu ovaj, lokaciju neke datoteke, to može da bude i prednost i, ovaj, i limitacija. Još jedna od limitacija koju hoću da vam predstavim kada snimate akcije, sad ću pokrenuti snimanje, znači kad god kliknete na neki sloj, bit će usnimljen korak kao što je ovaj select layer i onda imate ove navodnike. Kad god vidite ove navodnike, to je limitacija na neki način. Jer ovde stoji da bude izabran sloj background. Ako nemate sloj background, ovaj korak će izbaciti grešku. Izbacit će grešku, recimo da ovaj, da proverimo ovaj korak. Sada ću da pretvorim ovaj sloj od background sloja na normalan i da proverimo. Ctrl dva put, kliknem na taj korak da bude izvršen. Znači, Command Select nije trenutno dostupan. Zbog čega? Zato što ova datoteka nema background sloj, odnosno layer. Znači, vodite računa o tome. Kad sve što je ovako između znakova navoda, to jeste limitacija. Sve što ima tačnu lokaciju takođe jeste limitacija. To su najosnovnije stvari koje sam hteo da vam predstavim za početak. Znači, koristite ovaj tutorial i probajte da snimete prostu akciju kao što je ova, koja će vam pomoći da otvorite datoteku i da recimo ubacite nešto kao što je vaš logo, ili probajte sa da otkucate nešto, da vidite kako to funkcioniše. I u sledećem tutorialu ićemo malo dalje da vam objasnim još neke limitacije koje postoje kada se snimaju akcije. Hvala što ste gledali i prijatno.